U mnogobrojnim akcijama i realizacijom brojnih projekata opština Babušnica pomaže najmlađim sugrađanima. Povećanje bezbednosti deca u saobraćaju na nivou opštine jedan je od glavnih ciljeva u narednom periodu, kaže predsednica opštine Babušnica Slađana Nikolić. Iz budžeta opštine za kupovinu 64 automobilska sedišta za decu izdvojeno je oko 380.000 dinara. U okviru akcije bezbednost najmlađih u saobraćaju 64 sedišta za auta, gde smo u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja iz Beograda napravili jedan lep povod da dodelimo ta sedišta i učestvujemo naravno u akciji da su i oni najmlađi bezbedni u saobraćaju. Posebno mi je drago što time ćemo motivisati roditelje i one koji još uvek nisu roditelji da znaju da neko misli na njih i na njihove potomke i da naravno bude više dece u Babušnici i sledeće godine duplo više sedišta da damo najmlađima. Predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja iz Beograda danas su roditeljima u Babušnici predstavili važnost posjedovanja dečijeg sedišta u automobilu. Agencija za bezbednost saobraćaja u 2018. godini planira da kupi 1000 dečjih autosedišta i da vrši obuku u preko 50 lokalnih samouprava. Koristim priliku da se zahvalim predsednici opštine Babušnica i opštini koje su izdvojili sredstva i kupili danas 64 autosedišta koje dele svojim sugrađanima namenjenu za unapređenje bezbednosti najmlađih. Roditelji treba da znaju da ne vezuju dete u autosedište samo zbog zakona ili zbog toga što će ih policija kazniti, već zbog toga što to dečje autosedište štiti dete u automobilu, ostavlja ga u sedištu. Oni kojima je bezbednost najvažnija svakako jesu roditelji dece. Imam dvoje dece, stariji sin je 7 godina, sve vreme smo koristili autosedište, prvo jedno pa drugo, sada za mlađeg sina, znači smo koristili i veoma mi se sviđa što je opština doprinela ovako, znači da stvarno podelio, znamo i roditelji u kakvoj sam finansijskoj situaciji, znači da jesu i prilično skupa ta autosedišta, a da je neophodno za bezbednost, ja kao lekar znam koliko jeste, znači to problematično i koliko može da bude problematično, tako da svi apelujemo na to da se što više koriste sedište. Prema podacima Agencije za bezbednost saobraćaja tokom prethodnih 5 godina na teritoriji Babušničke opštine u saobraćenim nezgodama povređeno je 5 dece, od kojih 4 u automobilu. Agencija je ovakve akcije organizovala širom Srbije s ciljem povećanja bezbednosti deca u saobraćaju.